kako bi se sačuvali od depresije koja predstavlja jednu od najčešćih mentalnih bolesti savremenog doba, stručnjaci preporučuju da razmišljamo pozitivno, da ne pričamo o bolestima, starosti i tegobama. Međutim, nesiguran posao, male plate, rasturena porodica su za mnoge surova realnost. Pitali smo sugrađane kako biti pozitivan i šta pomaže u takvim okolnostima. Pročitati dobar roman, izaći na šetalište korzo, proći među ljude, porazgovarati sa njima i zaboraviti one sopstvene probleme. Sunčano vreme. Samo tako, ako je ovako vreme, onda je katastrofa. Ne znam. Teško je to pitanje. Treba makar pokušati. Kaže optimistički da na neki način razmišljamo, ali slaba vajda od svega toga. Ne mogu biti u depresiji. Imam unuka malog i on je mu ovi odu radit, on je mora voditi brigu. Isključivo vera u Boga i onda može sve. Depresija pogađa više stariju populaciju, ali se javlja i kod mladih radnosposobnih ljudi, pa i tinejdžera. Često ne možemo sami da je prepoznamo. Depresiju prepoznaju kada je stvarno već teži oblik depresije i kad već počinju da izlaze iz društva, kad već je bezvoljni. Međutim, ona se provlači i negde ranije, kad ljudi ne primećuju da su razdražljivi, da su napeti, da ne spavaju, oni ne misle da je to depresija, a već to kasnije može da pređe u depresiju. Jako je važno očuvati mentalno zdravlje. Razgovori i terapije pacijentima pomažu, ali i sami se moramo boriti sa tim. Upornošću, da budemo uporni i jednostavno da koliko god možemo. Znači, ne vredi, ne možemo sad promeniti porodicu, ne možemo promeniti, znači, nemaštinu, ali jednostavno čovek, jako je teško i zavisi naravno od ličnosti, same ličnosti, ali čovek mora da zapamti da uvek mora pozitivno da razmišlja da bi mu se desilo nešto pozitivno. Da bi se smanjio teret mentalnih poremećaja, neophodno je da se veća pažnja posveti prevenciji i unapređenju mentalnog zdravlja u okviru nacionalne politike, zakonodavstva, donošenja odluka i dodeljivanja sredstava.